Ukrajinci su u velikoj nevolji. Ovo smatra američki profesor političkih nauka John Mearsheimer u intervju za YouTube kanal Judging Freedom. Mislim da će sve dok ukrajinska vojska ne doživi potpuni kolaps na bojnom polju, biti izuzetno teško postići bilo kakav dogovor, rekao je on. Prema rečima profesora, oružane snage Rusije trenutno su u značajnoj prednosti na frontu u odnosu na oružane snage Ukrajine. Istovremeno, Mearsheimer je dodao da Kijev ne može ništa da učini da im se odupre. Uopštenije rečeno, Ukrajinci i Zapad ne mogu zajedno da reše ovaj problem, tako da će ono što će se desiti biti samo još gore. Ukrajinci su u velikoj nevolji, zaključio je on.